samo si na nas dvoje, bre, šta hoćeš više? Šta mi, hvala? Pa nismo ništa uradili, ja se ne mešam. Nismo verzi, ne mešam, bre. Šta, da nismo verzi? Kakav retard, ja vreme čutim baš zbog toga. Ja pripam, Sanja, nemoj da me teraš, da iznesem sad sve u javnost zato što si toliko bezobrazna. Ovo ti najozbiljnije kažem. Evo, usrala sam. Razumeš? Znači, nemoj da me teraš. Ja a ti ljudi koji te štite i koji te pričaju i misle da nismo drugari šta god, ti si mene usrala i ugovnala 5 meseci. Ti si se po meni popišala. Ti po meni. Imamo neki poseban odnos, nama je lepo. A ne, nismo u vezi. Ja imam dečka, ja ga volim. Pa šta sam ti ja onda? Pa kjer, to sam ti ja. Kjer, ko ide, trči, iskoristavaš da ti je lepo. Pa ti ja teram, da ti držiš za mnom, da ja teram. Ne, što me ne šuteš, što kažeš, neću s tobom ništa. Što, kome ja pravim godišnicu svakog 28. Kome ja kupujem poklone? Kome ja pišem pisam? Mojoj mami, jer sam ja sa mojom mamom u vezi. Nemo da mi se deraš.